Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Milica Marković, a vi pratite emisiju Gde počinje krug. To se pitamo i ove nedelje, a na tu temu razgovaramo sa momkom za koga kažu da je oživeo srpski internet. Ono što on radi postalo je prava internet senzacija, nešto o čemu mnogi sanjaju. Međutim, on nije o tome sanjao, on je samo vredno radio, bio je kreativan i drugačiji i tako su mu se mnoga vrata otvorila. Pogledajte ko je moj večerašnji gost. Zdravo svima, ja sam Copa i dobrodošli u moju kuhinju, Copetovu kuhinju. Verovatno ste već prve sekunde pogodili ko je moj večerašnji gost, Danilo Dabić, ili ti Zvoganj, večeras u Studenjaku, televiziji Studenjski grad, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, hvala ti. Kako si? Pa onako, malo sam umorna. Jeli jesi? Da, trebalo mi je dosta vremena da nađem studiju. S obzirom na ove okolnosti, danas u Studenjaku sve nekako bilo kao neki lavirin dok smo se snašli. Tako je ceo dan, da. Ceo dan tako. A kakvi su ti generalno ovi dani poslednji, jel si u gužvi? Pa ovi dani, da, u gužvi sam, imam dosta posla, freelancinga, ne izlazim iz kuće i to me malo onako deprimira. Ne znam koliko ti je Studenjak blizu, zapravo nije ti blizu definitivno. Ne toliko, da. Ali si verovatno posećivao nekad? Da, da, bio sam ranije. Kako ti se čini ova atmosfera ovdje, na televiziji i van? Pa cool je, program iskreno nisam pratio ranije, ali ovdje atmosfera je odlična. Imao sam neke predstave sa amaterskim pozorištem ovdje. Znači, glumom se bavio? Bio, da, neko vreme. Eto, če otkrivamo neke stvari koje čak nisam ni ja uspela da pročačkam na internetu. To je zanimljivo, mi isto evo, na neki način živimo od interneta, odnosno tu se najviše oglašavamo, tako da se po tome razumemo bez interneta, danas ništa i bez YouTube-a. Da. Tako? To je ono kako si ti počeo. I tako je si i počeo u stvari, nekako rekli bi neki preko noći, verovatno to stoji iza toga dosta rada, ti ćeš nam posle reći kako, ali kakav je sada osjećaj kada je sve to prošlo i kada su se slegli utisci, jel prosto imaš, si svestan da se to sve izdešavalo pa, tako brzo? Da, da, sada je dosta bolja situacija nekako, zato što između ostalog dosta publike je otišlo. Jer je bio te neki prvi nalet kada su novine krenule da pišu o tome, kada je svako pogledao klip. Kad je bilo viralno i onda je tu bilo dosta tih nekih pregleda ljudi koji su samo bili, kako da kažem, radoznali da vide to. A sada se to nekako filtriralo i ostalo je samo publika koja zapravo prati to jer želi da prati. Jel ti to imponuje zapravo što samo probrani ljudi sad to slušaju i gledaju? Mnogo mi je lakše. Ili bi volio da opreš do većeg broja stalno, konstantno? Ne, sasvim sam zadovoljan. Ova brojka koja je okej na nivou i znam da je to neki moj community koji se sad izgradio oko toga i oni komuniciraju između sebe, tako da to mi je cool. Ne znam da li su to, ubrajaju se ljudi koji su ušli tako jer su bili radoznali, ali boga mi brojka na određenim klipovima su i po milion, dva miliona, što sam se iznenadila, znam, ulazila sam s vremena na vreme, ali neke klipove ne gledam ponovo i danas sam čačkala još malo, iznenadila sam se tim velikim ciframa. Kako ti gledaš na to? Pa ne znam, iskreno. Ne bih znao što da kažem o tome. Jel si zbunjen? Pa zbunjen sam, da, s jedne strane, zato što mislim da nije nešto na što sam najponosniji što sam uradio u životu, to je problem. E, o tome ćemo isto pričati. Zapravo nema potrebe da odlažem, možemo sad. Ti si rekao da ti je to najlošiji portfolio, zapravo najpopularniji, ali ono najgore što bi si možda uradio. Pa šta je onda to što ti najbolje radiš i zašto od toga onda ne živiš? Zato je mixed feelings, zato što jeste nešto sam ja uradio, jeste nešto što je izašlo spontano i zbog toga mi je drago. Ali zaista nisam očekivao ovoliki odaziv baš za ovo što sam radio, jer sam se bavio u životu i muzikom i animacijama i stripovima i čak sam hteo i video skečeve da snimam i svakakve stvari sam radio koje nisu uspjele da dopru do ljudi tako lako, a nešto što sam uspio da napravim za sat vremena, jedno jutro, ono kad mi je bilo dosadno i tek tako izbacio je napravilo toliko stvari. Da. Ja sam rekla preko noći se sve to desilo, to jeste bukvalno tako bilo preko noći, ali verovatno postoji nešto iza toga što se dešavalo u smislu tvog nekog rada na sebi, interesovanja za te animacije i slično. Pa naravno, da, sve to ima dosta dugu priču iza toga. Možemo znamo delić te priče. Pa nije pretrano interesantno. Nije, da, to više samo kompjuter, tvoje usavršavanje, ali tako? Pa da, otprilike bio sam peti razred osnovne škole i profesorka tehničkog mi je dala neke programe osnovne za muziku, za animaciju, Photoshop, neki stari Corel Draw. I seo sam i krenuo da provaljujem sam te programe i tu sam našao neki program za animaciju koji je bio užasan. Uopšte nije za ovakav tip animacije, nego više za neke kao klip artove koji se pomeraju, nešto manje rezolucije. I tu sam počeo da radim neke kao Star Wars animacije, neke gledajte. Ja nikad nisam gledao Star Wars, što je zanimljivo. Sam bilo zainteresovan, kao neki mačevi, laseri. I onda sam, ja sam pravio te neke kratke animacije, onda sam kasnije kad je došao internet i ostalo provalio za neke programe koje zapravo imaju smisla. I počeo da učim na internetu i to je to. Mislim, inače nisam previše dobar animator, ali volim to da radim. Onako. I vole tebe. Evo vidimo, u Studenjaku smo sad vidjeli ljude koji su te prepoznali, ako nisi ti u tvojim klipovima, već znaju ko je Zvoganj.
To je zanimljivo. Da, ljudi vole, da, potrude se da... Da saznaju ko stoji iza toga, jes, zato si ti večeras valjda i ovde. Inače, verovatno sad imaš drugačije planove za budućnost, kada se nešto iskristalisalo svojim životom, desilo se nešto u karijeri, da tako da kažem, poslu, ali tog dana pre nego što je postao Cope poznat i Copetova kuhinja, koji su tad bili tvoji planovi za budućnost? Uf, tad sam bio na dnu života. Jel tako? Jeste, radio sam neki fizički posao i hteo sam samo da zaradim sebi dnevnicu, da imaš da živim, stvari, da mogu da živim, da. I izgubio sam nekako, izgubio sam duh. Taj period nije bio uopšte period na koji sam ponosan u životu. Ali dobro je to. Jel to pokazuje ono da posle uvek lošeg perioda dolazi dobro? Verovatno, ne znam. Jel se osjećaš kao da je odjednom se desilo nešto što nisi očekivao apsolutno? Apsolutno, da. Baš se nisi nadao? Nisam se nadao. Želeo sam, ali nisam se nadao. A na koji način ti je promenjalo život? Recimo, šta je danas u jednom običnom danu drugačije nego pa, pre? Pa, mislim da je dosta promenjalo život. Zato što mi je otvorilo vrata za mnoge druge poslove i onda sam počeo sam da radim i u firmi i ušao sam i u advertising priču i naučio sam dosta stvari. I natralo me nekako, mislim, kako god smešno zvučalo, natralo me da odrastem preko noći. Zato što je tu se otvorilo mnogo prilika koje sam ja morao pametno da sagledam i da organizujem svoj život između ostalog. Ako ću početi da radim i da se bavim time i da zadržim to što sam uspeo do sada da izgradim, tako da natralo me da se ozbiljim, iskreno. Koliko je sad tvoja porodica i okruženje i prijatelji ponosni na tebe? Pa veoma, oni to najviše... Postao si čovjek. Da, oni to najviše pokazuju, da, govore mi to svaki dan. Tako da, da. Lepo. A ovo što sam rekla i na početku, da si uživao srpski internet, to su zaista česti naslovi, koliko ti to prija? Pa, ne znam, iskreno ne znam da li je to stvarno slučaj, ali drago mi je. Ako jeste, lepo. Lepo, ako tako, da. Rekao si upravo da se sve desilo preko noći, da prosto nisi očekivao, da si bio na nekom dnu, sam si tako izrazio. Da li si ti dokaz onda da je moguće uspeti kad se najmanje nadaš, jer znaš kako je već stanje u Srbiji. Ljudi čak i ako čuju za tebi, kažu dobro, ali zvognju se to desilo, meni se neće desiti. Kako ih sad motivišeš da ne odustaju od svojih snova i od svojih ambicija? Pa ne znam, ono, bitno je da, to je najbitnija stvar koju sam ja shvatio iz ovoga, da ništa ne forsiraš i da ne pokušaš da nađeš kalup po kojem je neko drugi uspeo i da ne pokušaš da radiš nešto u čemu se ne osjećaš prijatno dok radiš. Mislim, kliše zvuči, naravno, ali ovo je apsolutna istina. Ako nečemu uživaš što radiš, ako nešto voliš i znaš da si dobar u tome i to je u tvojoj comfort zoni, uradi onako kako ti to znaš i ljudi to prepoznaju i osete. Jer ja da sam svoj prvi klip pisao scenariju, da sam razmišljao kako će to da izgleda, ne bi to toliko spontano, iskreno i glupavo izašlo kao što jeste, zbog čega je ljudima bilo verovatno simpatično. Znači, ipak negdje treba se bavimo onim što volimo i što nam prija. Tako je, apsolutno. Ne po svaku cenu. Jer će posle biti lakše, mislim, nastaviti to. Slažem se. Ovaj savjet mi se sviđa. Znači, gde ne treba nikad forsirati jer se dešava verovatno spontano najbolje kada se najmanje... Da, i ono što ljudi vole danas da vide je da i oni mogu isto to. To sam shvatio. Ako oni vide da je to na nekom nivou koji oni mogu da zamisle sebe da mogu da urade to, da se poistovete sa time, onda će im se više dopasti. Znači, treba biti mnogo bolji. Tako je, da vide da si od prvi mesa, da je to previše isproducirano, to bi njima ličilo na nešto što je previše finansirano, što je previše ljudi radilo na tome. Ako vide da je jedna osoba napravila nešto što je tako jednostavno i oni mogu sebe da zamisle da to prave, onda se nekako poistovete, vide da si od krvi mesa i... Da to može njima da se povežu. Da, to je internet. Ja sam me zanima, rekao si za ljude koji su ponosni na tebe, oko tebe, a ko su oni koji su se pojavili kao novi prijatelji odjednom, lažni prijatelji koji odjednom se smeju tvojim šalama, možda ranije nisu? Ne, to se nije desilo iskreno. Nije se desilo? Ne, očekivao sam i obraćao sam pažnju na to, ali ne, nikako. Prijatelji koji su bili tu su i dalje tu. Imaš sreće onda. Da, podjednako. Da, zato što imam, kako da kažem, uži izbor prijatelja, nisam osoba koja mora da bleje u većim društvima, da se stalno vidi s novim ljudima. Znači imam te neke svoje bliske prijatelje s kojima mi je fino, tako da oni su ostali tu, naravno. A neki novi se nisu pojavljivali samo da bi bili? Pojavljivali su se, ali to su uglavnom nove kolege, recimo, ili neko koji je takođe kreativan i hoće da učestvuje samo. Niko iskoristi, nisi imao te. Niko iskoristi, dobro, izuzemno možda koristi, ali to je zdravo. To je okej. A sad da pričam o onom što je tvoj karakterističan humor i način prikazivanja nekih društvenih okolnosti, koji moram da primetim, a i sam znaš, spaja i različite klase, i različite obrazovne profile, uzraste, znači moji roditelji su to čuli su i mnogi klinci. Kako si uspio u tome? Si se trudio da se svidiš svima? Ili je se desilo slučajno? Ne, nikako. Uopšte. Stvarno? Da, pa zato što sam počeo da radim, nisam, to što sam rekao, nisam okačio svoj prvi video da bi to videlo ne znam koliko ljudi. Ja sam ga okačio jer kačem sve što radim, kačem na internetu
tu nadi da će možda to nekad negde neko primetiti, ali nisam targetirao kao je sad, uradit ću ovo ovako grupa, zbog ove ciljne grupe, a ovako zbog ove, pa da pogodim sve. Mislim, ok, vremenom kapiram sada šta koje ljude, šta određene ljude, kako da kažem, zanima šljaka. Je, da, zanima. Interes. I ima nervišno, naravno, sa tim balansiram, ali kako se zove, ne dam previše razmišljanje o tome. A da li su se i pre nego što si postao Zvoganj, odnosno, da, pa Zvoganj, tako, to je ti ime otkad radiš ove klipove, tako? Pa da, uglavnom. To je ime projekta, recimo. Da, može se tako reći. Da li su ljudi ranije smejali tvom načinu, tvom humoru zapravo kad si bio Danilo Dabić? To je interesantno pitanje, pa i ne baš, zato što nisam osoba koja voli da bude kao funny guy u društvu. Da, ne. Uopšte. Više volim da slušam humor i više volim da ga upijem nego što sam volio da zapravo budem funny guy. A da li si privatno tako sarkastičan ili je negde gluma ono što koristiš u svojim klipovima? Većina gluma, da. Jeste gluma? Nisam uopšte sličan mojim likovima. Ozbiljno, osim što je glas i intonacija i sve isto. Ja sam se toliko zbunila kad smo se prvi put čuli telefonom jer sam mislila da pričam sa Copetom s kojim te mnogo često poistovećuju. Jel te zovu ljudi Cop? Da, ljudi koji ne znaju kako se zove, mi se obrate Cope. Jel ti to smeta? Ne smeta mi, okej. Cope je moj. Cope je tvoj. Da. A šta će biti sa Copetom? Pa nisam siguran. Jao, i nećeš da ga gasiš, ali? Ne, neću da ga gasim, ali na početku je Cope bio, kako da kažem, moj glas. Ono što o čemu sam ja razmišljao, što je meni padalo na pamet, ja sam kroz Copeta pričao. Aha. Ali ja sam se promenio. I više iscedio sam Copeta maksimalno koliko sam mogao i on je rekao sve što je Danilo Dabić, šta da mogu da kažem. Nije moguće da to lijepo malo imaš da kažeš. Ne, imam da dosta toga da kažem, ali to više nije Cope. A ko je sad to? Neko drugi. A to znači si baš tako brzo promijenio nekam? Ne, pa nisam promijenio mišljenje, nikad nisam promijenio stavove, to je nešto što će naravno ostati zauvek tako. Samo sam nekako mnogo srećniji i više nekako bavim se drugim temama i želim da pravim humor radi humora, a ne radi samo satire i kritike. Znači, Cop ipak bio malo... Cop je bio mračniji. Mračan tip, da, tako. Mračan tip. Možda malo nezadovoljan. Tako je. Ali smo ga svi zavoljeli i volimo ga i dalje. Nekako je Cop onako neopečatljiv. I baš zato želim da ostane takav kakav je bio. Da. Copetova kuhinja. Ćao. Rekao si da ti, to sam našla, da ti je smiješno što ljudi traže dublje značenje u tvojim tekstovima, da se ti uopšte ne trudiš pretrano oko toga i sam si rekao to nastaje spontano. Molim te mi opiši kako, opiši mi kao da si sad radiš, kako stvaraš, da, i kako te rečenice nastaju. Aha, pa uglavnom, kako se zove, ideja se stvore na nekim mestima gde uglavnom mi najviše mozak radi u tom nekom kreativnom smislu. U autobusu dok šetam WC šolja pred spavanje ili tako nešto i onda otprilike imam atmosferu i likove. I onda otprilike razmišljam šta bi bilo interesantno, šta bi bilo smešno u vezi njihovog odnosa i njihovog razgovora. Ali nikad ne sednem da pišem scenarije kao... Okay, nikad nisam zapisivao? Ne, zaista nisam. Nekad zapišem neke rečenice ako su duže, čisto da mogu tečnije da ih izgovorim, da. Ali to uglavnom otvorim program, snimim jednu rečenicu i onda razmišljam o sledeći šta je odgovor. Nikad ih ne ponavljaš? Osim ako nisu loše ispale? Ponavljam ako sam loš u dikciju, rekao ako nešto s mikrofonom nije bilo u redu. Ali zato što je svaki klip koncipiran kao ping-pong, dijalog, brzi dijalog. I onda želim da oni pričaju kao da stvarno razgovaraju, a kad bi pisao mora bi da čitam, a ne želim da čitam, tako da... Znači, ti da bi pisao svim tim temama, na izgled banalnim, pošto sve onako deluješ da kažeš jednostavno, uopšte nije tako, ti treba budeš dosta informisan od toga što se dešava u našoj stvarnosti, u društvu, do nekih ozbiljnih tema koje ti negde suptilno provučeš kroz svoje klipove. Kako se informišeš i da li ti inače uživo tako zanima? Iskreno, ne smatram sebe previše informisanom osobom, zato što ne gledam televiziju, ne čitam novine i ne krećem se u raznim društvima i okruženjima, zapravo imam jako, kao što sam rekao, odabrano društvo. Nisam previše socially active lik, više sam povučen u sebe, ali kako se zove, pa ne znam. Kako saznaješ, kako si svestan na svih tih situacija koje se dešavaju u našem životu? Zato što se dešavaju svaki dan, to je možda jedna stvar u vezi života u Beogradu, jer u Beogradu zaista sve primere možeš da vidiš, sve kalupe, da, sve ljude. Marko, sine, opet igraš igricu. Mama, pusti me na miru. Marko, prestani. Mama, ti prestani, dosadno si uključen mi Skype, pričam sa drugarima. Zašto ne izađete zajedno da se igrate svi lepo napolju? Mama, smaraš mi, izađi napolju. Marko, iščupat ću ti računar iz zida. Ajde, usudi se. Mogu te gledati zauvek. Pa dobro, ne moraš baš zauvek, hihihi. Zauvek. Okej, zauvek. Prestani, Borko. Kosa ti je kao talas koji udara u stene. Pa dobro, malo su mi ispucali krajevi, hihihi. Koža ti je kao svila. Okej, sad me već smaraš.
Mama i ja smo pričali meni iza leđa. U ime roditelja te pitamo, jel postoji šansa da se naspavamo večeras? Nikako, Stevane. Molim te, bebo, mnogo nam je teško. Aha, vama je teško. Da li možemo da nađemo kompromis? Kompromis, naravno. Ogladniću oko 2 ujutru i usreću se u gaće oko 4. Bolje bi vam bilo uopšte da ne spavate. Ko je tvoj omiljeni lik iz skečeva? Limaš? Pa nisam siguran, uglavnom je onaj posljednji uvek koji sam napravio, zato što mi se oni stariji malo smuče. I onda dok je ovaj sveži, jel tako? Onda ovi sveži, da, oni su mi dragi dok ovaj ne napravim nekog novog. Mislim da znam odgovor na ovo sledeće pitanje, da ti likovi postoje u stvarnosti, postoje onda kao tipovi ako ništa. Oni su vrlo često, da, miks nekih ljudi koje znam, miks nekih kalupa koje su prepoznatljivi. Da, znači svaka sliča sa stvarnim događajima je namerna. Namerna, da, ali ne postoje prava imena, ne postoje pravi događaj i prave mesto. Moram da pomenem i ovu temu, ljudi koji su već te gledaju, daju sebi za pravo da pričaju o tim nekim zaradama, o milionskim na YouTube pregledima. Ti si to dosta puta poricao. Da. E sad, verovatno, što se kaže, ono, tezgariš, pretpostavljam da razne neke stvari upadaju sa strane kako to i biva. Šta je zapravo prava istina? Čega se živi od tih tezgi, od tih nekih tvojih aktivnosti koji su postala svijetu da traže u drugom smislu? Ili se može živeti kao YouTuber u Srbiji? Pa kad sam krenuo da radim, vrlo brzo nakon toga sam, sam krenuo da radim u firmi kao copywriter. Mm-hmm. Prepoznali su iz Havasa, da kažem, taj neki moj talent da smišljam stvari, jel te? Mm-hmm. Što je poenta toga. I onda sam imao stalan posao, međutim, shvatio sam da ne mogu da jednostavno postignem da imam stalan posao, da sedim u kancelariji svaki dan i da se bavim i drugim stvarima kojima sam želao. A nisi želao da se odrekneš i drugih stvari? A nisam mogao da se odreknem drugih stvari, mm-hmm, nekako, da. Tako da sam morao sam da prestanem sa stalnim poslom, ali imam tezge non stop, radim dizajn ovako i copywriting kao, mm-hmm, freelancing. I uskoro sam za Hrvatsku jednu firmu počeo da radim, tj. Počet ću da radim. Tako da, eto, posla ima na sve strane. Ali od pregleda na YouTube-u, kako se živi? Pregleda na YouTube-u, pa monetizovan je kanal, što, mm-hmm, znači da postoje reklame na njemu. Da, i to je ono što zapravo donosi zaradu. Ali ja ne uključujem većinu reklama, mm-hmm, zato što upadaju u oči previše, kvare malo, zato što su brzi klipovi, crno-beli su, i onda je baš ružno da ide preko, ili da neko čeka 10 sekundi da prođe reklama, da bi gledao 10 sekundi. Da, 30 sekundi videa. Da. Ne pitam to jer me zanima tvoje stanje finansijsko, nego ljudi su prosto mnogo pričali o tome da, kako su to zarađuju pare, pa da im kažemo da li je to tako ili nije. Pa da, povezan sam sa tom nekom mrežom koja menadžuje moj kanal i stavlja te reklame i od njih se zarađuje na mesečnom nivou. To nisu pare od kojih može da se živi, ali okej, okay, da... Ali svakako dobra odskočna daska, kao što si vidio iz svog iskustva, za mnoge dalje projekte. Tako da mi je drago zbog toga što si uspio da napraviš neke nove kontakte. A ko ti je bio uzor dok si stvarao velikove? Generalno uzor u ovom poslu, da li postoji? Uzor u ovom poslu? Pa da, mislim, naravno, pratim stranu YouTube scenu i dosta sam stvari upio nekako. Mm-hmm. Mislim, dosta može to i da se primeti i u mom humoru, da nije baš klasični srpski humor. Mm-hmm. Ima to dosta, dosta američkog duha u tome. Mm-hmm. Ali sam uspio da prilagodim nekako to da komunicira direktno sa nečim što je sa ljudima ovde. Sa našeg podneblja, tako. Da. Ako se ne varam, ispravit ćeš me, sarađuješ sa ekipom Dnevnjaka i Tarzanije? Da. Jel' tako? Na koji način? Radiš im neke animacije? Pa ili? Da, radio sam im špicu i tako, mm-hmm, neke stvari, neke inserte. Verovatno si upućen u ono što oni rade, čim si radio sa njima. Da, apsolutno. Mislim, oni su mi drugari na prvom mjestu, tu i tamo sarađujemo. Eto, znači sličan negde i način razmišljanja. Šta misliš o takvim pojavama u našim medijima koje su osveženje zaista? Odlično, pa da, to sam i rekao za Dnevnik. Dnevnik je nešto što je stvarno drugačije i kvalitetno, mm-hmm, na pravi način. Zato što upravo pričamo na tu temu jer sami smo zatrpani, ti to ne gledaš TV pa imaš sreću, onda, mm-hmm, da ne gledaš te realitije, sve te emisije koje se bave folk muzikom, da, pa čak i u novinama se banalizuju ubistva, tu se sve prikazuje detalje kako je to bilo, apsolutno se sve servira svim uzrastima pa samim tim i deci. Negde i tebe gledaju isto deca, pa da li misliš da to možda nešto što bi njih trebalo više da zanima, ta neka kritika te stvarnosti, pre nego ono što im je dostupno 24 sata na malim ekranima? Oni moraju da vide stvarnost da bi shvatili kritiku stvarnosti. Mm-hmm. Ne mislim da uopšte deca trebaju da budu pošteđena nečega, jer ja sam gledao televiziju baš kad sam bio dete. Ja sam prestao da gledam televiziju kad sam shvatio da televizija nije za mene. Ali kad smo mi bili deca, iako nismo toliko stari, ali nekako je bilo, mislim, malo zdravije nego sad. Verovatno jest, da. Ali mislim da trebaju da vide stvarnost, jer mnogo bolje da bude tako nego da žive u neznanju. Znači, mm-hmm, da vide šta je stvarnost i da shvati i da odluče
kako će dalje. I odakle će kasnije svoje informacije da dobiju. Kad si klinac, imaš neke role modele i neke ljude koje gledaš sa poštovanjem i želiš da budeš kao oni i trudiš se da imitiraš te stvari. Tako uglavnom i učiš da radiš stvari. Ja sam želeo da budem kao neko pa sam radio na tome. Ja mislim da je to nekako normalno i prirodno, samo što je to drugačije danas jer je to danas internet. Danas mnogo dokopa i interneta i TV-a. Tako i dosta ljudi to može da vidi i dosta grešaka mogu da se naprave koje ne mogu da se vrate posle toga. Da. Tako da živimo u jednom jako čudnom dobu koje zaista dosta neočekivanih stvari se dešava i nisam siguran kako, mislim sad kao kad bi razmišljao kao budući roditelj, nisam siguran kako biti dobar roditelj, kako vaspitati decu i kako ih ograničavati, pošto ja zaista sam protiv toga, moji roditelji zaista mene nisu ograničavali i hvalim na tome zato što ništa u životu ne bi postavljeno. Ali znači gledali smo dobru osnovu da ne radiš takve stvari, da ne dođeš imali smo dobar odnos i dobro poverenje. Upravo tako to, upravo to. I nastavljamo razgovor sa Danilom ili ti Zvognjem popularnije. Jel postoji neka razlika između Danila i Zvognja? Kako? Mislim u tome kako se osjećaš kad ti pitam recimo ko je privatno Danilo, a ko je privatno Zvoganj. Jel to je jedna ista osoba ili pa ne? Pa Zvognje je jednostavno naziv projekta, tako da ne bi rekao. To nije moj alter ego. Nije ti to alter ego? Ne, apsolutno nije. Aha, znači pogrešno sam to shvatila. Da, da. To samo naziv projekta. Naziv projekta, animacija. Ali postalo negde nadimak? Ili? Pa, retko. Zato što je teško za izgovaranje. Zato me ljudi ne zovu često. Ja dok pričam da li dobar pada žuba, da sve vreme razmišljam o tome. Tako da, tako ljudi izaberu da me ipak ne zovu tako što ili cope. Ili cope, da. Da, svi te znaju. E, pa nećemo da crtamo copeta, ali ćemo nešto crtamo što ti želiš, pa ćemo posle pokažemo ovim gledaocima. Ja sam nabavila tebi jedan papir. I dok ti crtaš, ja ću te pitam neka blic pitanja koja su u vezi sa tvojim videima, odnosno skečevima, ali na neki drugačiji način. Da bi sad, da si ti u svojim skečevima, šta bi uradio u nekim situacijama? Pa recimo, kada bi tebi duh iz čarobne lampe tražio da pitao da ti ispuni tri želje, koje bi to tri želje bile? Znači, za Danila, ne za likove iz tvog animacije. Tražio bi još tri želje. A koje bi to bilo šest želje? Ne znam, kada bi budem imao dovoljno, onda bi se i pisao listu. Dobro, ili možemo sad, ili možeš da crtaš i da te pitam? Mogu. Da li bi smeo da prošetaš sa Vladimirovim šefom pored reke? Nikako, to ne bi bila pametna ideja. Zašto? Završio bi u reci. Trudim se da radim obe stvari u isto vreme. Dobro. Ne paziš dovoljno na svoje reči, Vladimire, da li bi se prošetao sa mnom pored reke? Poslednjih 10 puta kad si zvao nekog od svojih ljudi da se prošeta s tobom pored reke, ubio si ih. Čak sam poslednje 4 puta ja to uradio umesto tebe. Ajde svejedno da se prošetamo. Misliš kao ono drugarski? Da, dobio sam novu turu, zgutamo se, idemo da jurimo galebove. Misliš golubove? Da, svejedno. Ubićeš me, jel tako? Najverovatnije, da. Kada bi u busu tebi svi čuli šta slušaš, tačnije kada bi ti ispale slušalice, da li bi ti ne bilo neprijatno, odnosno imaš li muziku koja ti je uživanje sa krivicom? Apsolutno da. Stvarno? Da, treba videti ovaj moj MP3 player. Šta to sve ima? Ono, cvane da mi rane. Apsolutno, da. A šta si u stvari ti u duši? Pa metalas, recimo. Metalas. Ovo, da. Znači, otkrijemo to gledalcima, si ti bio u bendu. Da. Sad baviš muzikom i dalje? Da, pevam u metal bandu. I dalje su metal, samo drugom nekom? Samo drugom. A planiraš da se muzikom baviš? Ovi, da, apsolutno, to mi je najveća strast. Zaista? Da, jeste. Više, veće od ovoga? Veće. E, to mi je interesant. Malo te sad ometam, pokušaš da se koncentrišeš, a ja ulećem s pitanjima, ali hajde dalje. Ovo sam čitala u komentarima. Pitali su neki ljudi koji komentarišu da li to copa ima kapu ili kosku? Ima kapu. A zašto liči na kosku? Da. Desilo se. Da. A isto i ovo bilo pitanje. Zašto je bebi pupak na ogradi? Jo, to je greška, da. Je li to greška? Apsolutno, da. Neću se vadim uopšte. Neću se vadiš. Htela sam baš da te pitam da li je to zapravo neki tvoj pečat da si ti namerno nemaran? Nemaran jesam. Ali to se desilo slučajno. Apsolutno. Dobro, znači pupak je to slučajno, ali ispala je dobra fora i svi te obožavaju. Svi su oduševljeni svim tim tvojim foricama, eto, koje se čak desi slučajno, kao što si otkrio. Šta Danilo zna brzo i lako da napravi u kuhinji kao cope, koji nikad ne napravi, ali šta bi ti napravio? Ne znam mnogo dobro da kuva. Da znam, možda bi malo više, možda bi cope malo više kuva takođe. Zato i ti ne znaš i onda nemaš inspiracije. A dobro pravim kačamak. Stvarno? Da, to vam jedan. Dobro, to nije toliko ni teško, mislim. Okej. Mogu se nešto kreativnije smisliti. Ko je zapravo copetova baka?
Ko Copetova baka? Copetova baka je pravljena po uzoru na moju baku. Stvarno? Da, apsolutno. Onda imaš jako i zanimljivu baku. Jedan na jedan. I čak i gledala klip i potpuno se pronašla. Ljubav sa bakom mora da se neguje da bi sarma bila dobra. He, bravo Cope, kako domišljat. Šta sam ti malo pre rekao? Danas baš imam samopouzdanje. Sljedeći sastojak je pojačavanje TV-a da baka može da čuje iz kuhinje. Ako baka ne zna šta se dešava sa Srbijom, onda će samo razmišljati o tome i kako može da se koncentriše na sarmu. Sljedeći sastojak je maženje bakinog mačora Cakija. Caki se zvao svaki njen prethodni mačor ili mačka. A zašto je bitno da mazite tog seronju? Da se on baki ne bi trljao nogu dok kuva sarmu. Caki, mrzim te. Dakle, tvoja baka isto ima iste fore kao i Copetova. Apsolutno, da. To je zanimljivo. Meni zvuči onda da imaš jako dobar odnos sa bakom, je ti jako zabavno kad pričaš odlično, sa njom. Odlično, da, da. Dobro, šta će se desiti u nastavku Ukletoj kući? I da li bi smela da uđeš u nju? Da, apsolutno bi smela. Uđem u nju, što više volio bih. Pa, paranormalnosti kao serijal sam napravio zato što u njemu ću moći da radim sve i svašta. Zato što je sve paranormalno i ništa nije vezano za pravi svet. I čak i nema ono što si rekao da si primetio u drugim klipovima kritike društva. Paranormalnosti su tu samo za zabavu. Za zezanje i ono što ti zabavu, voliš. Za zezanje, da. Tako da A inspirisano nekim žanrom koji ti voliš da gledaš možda od filmova ili... Ne, apsolutno ne. Ne, bio neki reality show, nisam siguran na kom kanalu, koji se bavio tim paranormalnostima, koji je onako bio malo smešno naivan. Mm-hmm. I onda mi je bilo interesantno da napravim variaciju na tu temu. Ali planiram da eksperimentišem dosta u tom serijalu i da se dosta menja i stil animacije i tako neke stvari. Tu nas znači tek čeka iznenađenje. Tako je, da. Neki su mislili da neće nikad ni ući u tu kuću, a znači ulazi. Apsolutno. Ili sam, da, fraj, nećemo da otkrivamo previše. A šta bi pisala u pismu kada bi ona seksi cica otvorila pismo koje je pošta do... Zaista nisam razmišljala o tome. Da, stvarno sam pitala pitanje koje sam apsolutno... To teško pitanje, teško pitanje. Aha, pa mislim šta ti je. Pogotovo što si mi dala da nešto radim dok ovo... Jel tako? Jel te mnogo opterećuje? Ne, apsolutno. Dobro, možemo poslije nam i da završiš bez kamera ako je ovo teško. A šta bi Zvoganj, odnosno ti, naručio konobaru? Da li bi se da vidite od limuna ili nešto žestoko? Ovi, ne pijem žestino. Naručio bi pivo. Dobro, pivo. Dobro, zapravo sam bolje da sam rekla alkohol. Hoću da kažem, ne bi bila svakako sokice da vidite, jel da? Ne bi. Ne bi. A šta bi tražio Deda Mraza? Ne znam, biciklu. Biciklu. Da. Ovo pitanje je više trik pitanje, posljednje, koja je tvoja internet podrška, odnosno moj nastavak, da li se ona meri u milionima? Ili uopšte ti ne treba da zoveš i da tražiš? Meni ne treba internet podrška. Tebi ne treba, ti imaš samo svojim klipovima. Pročitala sam u komentarima, ti si početak nečega velikog, to je baš lepo. To je baš lepo, to mi baš mi se dopada. Jesam. Kako je lepo, da. Baš lepo. Što ti daje, ti daje neku snagu i motivaciju? Kako ne, te stvari najviše. Pa gde se to vidiš onda? Pa nisam siguran, iskreno, zato što na mnogo polja i mnogo se grana sve ovo što sad radim i osjećam se dobro u svemu za što se uhvatim da radim, tako da ono, samo se nadam da ću imati isti entuzijazam i da će ići ovako kao što je do sada. Nije bitno da je završeno na kraju. Kako izgleda tvoja savršena odvojna kombinacija? Danas sam u svojoj savršenoj odvojnoj kombinaciji. Ne, nisam možda znao da smo na televiziji, iskreno, ja sam mislio da ovo radio emisija. I onda sam se obukao nekoga casual kako bi inače bio. Pa a to je nešto mi je najudobnije. A šta bi to znači da si znao na televiziji, bila bi drugačije ili pa, vratno bi se malo formalnije obukao, da. Nema potrebe, studentska televizija, mislim svi ovako vidiš opušteni. Da. Kafana ili klub? Klub. Klub. A kakav klub i kakva muzika? Pa išao sam kad sam bio mlađi, išao sam na rejvove, volao sam Psytrance da slušam. Mm-hmm. Ali to je možda jedini oblik kluba koji mi odgovara. Tako da, i to da. Je tvoj izbor? Da, kafana ne baš. Dobro. Idol iz detinjstva. Je li to neko iz animacije ili muzika? Pa iz muzike možda bih rekao definitivno, da. Ko? Pa David Draymond je to bio, pevač Disturbed. Dobro. Već sa slučajem šta ćemo slušati za kraj emisije. Pesma koju naručuješ za svoju dušu, a ovo će se slušati. Pa dva slična zbitanja si izvukao, možda se ne dobro. Pesma koju naručujem inače, kad sedim u kafani. To se slučajno desilo, se poklopilo s mojim rečenicom, zato što zaista se završava emisija sa tvojom pesmom po tvojom izboru. Stvarno. A eto i sad imaš priliku da je odmah kažeš koja je to pesma, ako hoćeš. Pa ne bi naručio sada ovu pesmu, ako je pitanje koju inače naručujem. Ajde, onda odvojit ćemo to, koja je onda koja je za svoju dušu? Bio sam samo jedan put u kafani da su svirali i da sam imao priliku da naručim pesmu i naručio sam Muštuluk. To ono što bi za svoju dušu naručio. To bi naručio za svoju dušu. A kasnije ćemo trenutku. Pesmu koja je negdje, da kažem, u tvom životnom stilu i fazonu. Da.
E, sad ćemo, kako smo ušli ovako u neke privatne stvari, ako tako mogu da kažem, ti možeš nastaviš da crtaš, ako te to ne zamara dok pričamo. Pitala sam te ko je Zvoganj privatno, ko je Danilo privatno, zapravo rekao si mi da je Zvoganj samo jedan projekat, ali onda da pričamo malo više o tome ko si ti privatno i šta je ono što tebe najbolje opisuje kao jednog momka koji apsolutno nema veze sa cijelom ovom pričom, sa Copetom i sa ostalim klipovima. Ko si ti i šta je ono što... To je stvarno filozofsko pitanje. Previše složeno i kompleksno. Neke osobine, nešto što tebe čini srećnim i što voliš. Pa ne znam, ne volim previše da analiziram sebe, iskreno. O, to je vrlo pametno. Da, puštam da drugi ljudi radi jer bi se onda previše bavio sobom. To je pametno. I čak mi iznenađuju ljudi koji kad se upoznam sa njima pričaju, kao ja sam ovakav i ovakav i ja sam i onakav. I onda kako znaš sve to, koliko si vremena posvetio tome, jer mi iskreno jako teško... Sad sam se uplašila same sebe kad si ovo rekao, neću se više samo analizirati. Da, jer tu se neke stvari, tako neki kompleksi i neke ubeđenje, jer vrlo lako pobegneš malo od realnosti i ne možeš objektivno, što je normalno, ne možeš objektivno na sebe da gledaš i praviš sebi dodatne probleme. Tako da se nisam previše bavio analizom sebe, tako da ne znam kako pametno da dogovorim ovo pitanje. Dobro, ali kako recimo, sad si me zatekao ispred da nemam odgovora, to ne sme da se desi, kada bi neki na tvoj prijatelj, sad ga nemam ovde, kako bi to pisao, da li si osoba koja voli da izlazi, da se druži, da li, ne znam, koje su ti negde neke osnovne karakteristike, ono po čemu te ljudi poznaju, ne mislim sad da praviš analizu sebe, ali prosto šta ono što tebe čini time što ti jesi? Pa ono što bi se svi složili, vjerojatno moji prijatelji, je to da sam malo neodgovoran, da sam prokrastinator, radim stvari u posljednjem trenutku. I kod nas i kasnije. I kod vas sam kasnije čak, da. Dešava mi se da po dva dana samo se zatvorim i ne javim se na telefon. I tako neke stvari, jer iskreno mislim da je svakome to potrebno i neophodno da se malo izoluje. Ali moram te pitam, koliko je to luksuz u današnje vreme? Recimo sad si ti na pragu neke ozbiljnije popularnosti, odnosno, ajde, popularnost je manje bitna, ali neke karijere. Nekad se ponašaš tako, ne kažem, nemrno prema svojim obavezama. Da li misliš da to može da te nekad košta? Apsolutno. I mislim da bi me koštalo, ali mislim, kao što sam rekao, menjam se dosta, jer je vreme da se promenim. Tako da sve manje radim te stvari, da, apsolutno, ali kako se zove, ali takav sam po prirodi. Ne volim da konstantno nešto, da me nešto visi u vazduhu i da nešto moram, da, volim da ja budem u kontroli nad stvarima. Pa na kraju krajeva svaki čovjek ima pravo i na izbor kako će mu život izgledati, pa i u ostalom ako je to tvoj izbor i to te čini srećnim. Ti tako živi. Tako je. Dobro. Ti si osoba koja u posljednjih par mjeseci zasmejava Srbiju, a možda i šire, verovatno. Ko tebe zasmejava ili šta tebe zasmejava privatno? Pa ja sam jako, kako da kažem, jako lak za zasmeh. Da, nemam prevelike kriterijume. Volim čak i onaj toaletni humor, plitki, volim i da pogledam nekog stand-up komičara koji, ako da kažemo, ima šta da kaže. Ali sve i svašta, volim da pratim komedije, tako da... Sve i svašta može da me nasmeje. Trenutno Louis C.K. je možda osoba koja me najviše zasmeva. A u tvom društvu, ali ima neko koji je trenutno sad zanimljiviji od tebe? Zanimljiviji od mene. Ili sad ti pobrao sve moguće nagrade i... Imam jednog drugara, kako se zove, koji je veoma, veoma duhovit i često upijem od njega. To sam upravo te pitao. Koristiš svoje okruženje? Koristim, jer većina fora koje su zapravo u mojim klipovima je nešto što je u našem kraju nastalo. U našem društvu. Pa dobro, onda smo stvarno svi slični, pošto se mnogo tih fora može primijeniti i na druge krajeve. Da, i kasnije su one postale nekako univerzalne fora, da. Da. Već smo pričali kroz celu emisiju, možda ću ponoviti pitanje gde vidiš sebe u budućnosti, jer rekao si sam da ništa, ti si bukvalno, sad sam to shvatila iz ove priče, da ti apsolutno ništa ne planiraš, totalno si spontan, radiš ono što ti prija, tako da verovatno ni ne zamišljaš neku daleku budućnost. Ne zamišljam, pretjerano, ali nešto bliže, šta... Znam ka čemu naginjem. Ka čemu naginješ? Pa naginjem ka tome da budem nezavistan. To je najbitnija stvar. Jel ovde ili materijalno? U svakom smislu. Pa da, ne, materijalno i ja sam nezavisan trenutno. Znači duhovno i svakako. Da, da, u svakom smislu i što se tiče posla koji radim. Da budem sam sebi šef i to je to. Da. Ne znam koliko vidiš tu neku kao zajednicu, nije ova emisija u kojoj ćemo pričati o tračevima, imaš li tako devojku? Ne. Nemaš devojku, to sam da pogrešnu informaciju našla. Sad evo devojke čule ste. Ali da li ti je to u životu isto kao bitno, da li vidiš tako neki porodični život, malo pre si rekao kuća, ta neka priroda, jel si osoba koja može tako da se osami... Pa, iskreno, više volim da budem sam. To mi mnogo više prija. Ne, naravno, devojka i to je sve okej, ali što se tiče porodice i kao
deci tih stvari i dalje i dalje. Dobro, ti si još mlad, ti si zaista jako mlad. Da. Još sam dete, bukvalno. Da, tako da. Ne pitam te ovo zbog toga kao kad će svadba, nego samo eto malo da upoznamo tebe malo bolje. Zato su i ova pitanja koje slede, da mi kažeš neki film, knjigu, šta voliš da čitaš, da gledaš, šta ono što ti se sviđa. Ovo jednu knjigu koju moram svima da preporučim, između ostalo koji vole da gledaju moje klipove, to jest ne jednu knjigu, nego pisca Efraima Kishona, on je jevrijski pisac i piše kratke pričice, koje su potpuno satira i ono, ekstremni humor. Znači baš u tvom fazonu? Da. I ko voli tebe, vole će verovatno sigurno, sigurno će voliti njega. Dobro. A neki film predstava, ili to voliš da odiš u bioskop? Da, volim mnogo filmove, baš sam filmofil. Šta nam predlažeš? Šta bi mogu da predložim? Wild Tales. To je na španskom jeziku je film. Mislim da je Južna Amerika u pitanju, da ne baš Španija. Ali također ne znam zašto volim tu formu, više kratkih priča u jednom filmu. Ti si definitivno za te kratke forme. Da. Ne drže me dugo stvari. Brzo se menjaš, kao što si na početku rekao, da neke faze se u životu menjaju. Muziku smo negde već pomenuli, da li hoćeš da muziku koju si malo pre, koju si malo pre pričao, pustimo za kraj ili koju bi pesmu izdvojio kao nešto što te trenutno opisuje i ono što bi volao čuješ večeras u emisiji kao kraj? Pa evo, od Deftonesa, Diamond Eyes. Aha, dobro, može. Znači, to ono što trenutno slušaš, a generalno si zapravo rekao da je ono što metal i što voliš, i što sviraš, i što možda ćemo te nekad i čuti u nekom takvom izdanju. I evo, bližimo se polako kraju, ti privodi, jel si završio? Prestalo da radi ovaj, izvoli, imamo plavi. Imamo sad plavi, sad unesi neke nove efekte, neko nebo. Šalim se. Tvoj krug je počeo sa Copetom, emisija se uvek gde počinje krug. Tvoj krug je počeo sa Copetom, bar što se karijere tiče, naravno, to o tome sad najviše i pričamo. I kako ćeš mu se zahvaliti? Uf, to je opet filozofsko pitanje. Ja ispadoh ovde filozof, nisam to znala. Apsolutno, da, nisam bio spreman ovo. Pa ja mislim da sam se na neki način već zahvalio, zato što ga neću ga upropastiti nikada. On će uvek ostati to što jeste i to je to. Imaš neku foru koju bi izdvojio Copetovu, koju je to negde najinteresantnija, najzanimljivija? Pa ne, to bi bilo bez veze govoriti. Da. S obzirom da su to moje fore, da. Da. Jeste, da. Ja sam nekako čitala da zapravo ti je i neki prijatelj, reper, poslužio isto kao... Kao vizualno, da. A vizualno samo. Tako, samo vizualno. Znači, mozak je apsolutno tvoj. Koji je tvoj najsigurniji krug u kojem se najprijatnije osjećaš? Da li to može biti krug prijatelja, porodice? Krug prijatelja, da. Prijatelja. Definitivno, da. I evo, za sam kraj, prije nego što čujemo tvoj muzički izbor i polako završamo emisiju i pokažemo gledaocima šta si ti to nama naslikao, šta je sreća za tebe? Opet filozofsko pitanje, ali nekako najjednostavnije. Sad će to u dugačku pauzu koju budem imao i seći, brati. Pa ne, možda baš... Odmah odgovoriti na pitanje. Možda baš ostavimo da imamo to razmišljanje, tu mudrost koja se krije. A možda i sećamo, ako uskoro ne kažeš. Daj mi malo da razmislim. Ajde, samo dok ne završavaš svoj... Molim ti, potpis, nemoj da zaboraviš. Nisam znala da je sreća toliko komplikovana. Jako komplikovana. Kako bi ti odgovorila to tako? Pa ne znam, sreća je da radiš ono što voliš, jel' tako? Da ćeš da nam spremaš još takvih klipa. Hoćeš da pričam ja o to što je sreća za tebe? Slobodno. Da budeš srećan, da budeš srećan, da budeš srećan. Kad si srećan, lupi sad. Dlanom od dlan. Dlanom od dlan. Verovatno zdravlje, uspeh. Ali ti je trenutno najbitnije to nego na profesionalnom planu? Pa na profesionalnom planu je trenutno, da, najviše. A životna sreća? Ovako nekako. Pa to je sve život. Da, ali neka, mislim, neka životna u smislu najbitnije. Sreća zahteva sigurnost, svakako. Ali ima previše faktora. Dobro. Završavaj ti polako ovaj svoj rad koji si znam. Možeš sad već da otkriješ šta si nam sve vrijeme crtao. Ko je taj lik? Apsolutno ne znam. Ne znaš? Sad je nastao, da. Hoće možda biti akter nekog novog klipa, da budem ja prva koja ga je vidjela. Verovatno. When the coffin shakes and the need upbreaks, come run away with me. Come on, you'll see. Hoću da odgovorim sada što je sreća ili... Ajde, si smislio odgovor. Reći ću sve ono što ću ti rekao. Hvala ti. Ajde da čujem. Pogledaj, pokloni se i počni. To je sreća. Znači, sreća je raditi ono što voliš i da dok radiš to što voliš imaš tu sigurnost i ljubav i prijatelji, naravno.
Dobro, to je ono zapravo što je... Kao izbrza misli, ono, i mir u svetu. Da, to je ono, peace. Dobro, to je zapravo i ono što je najbitnije. Gledat ćemo te još i slušat ćemo i znači ništa nam ne najavljuješ skoro neko usporavanje svojim što radiš, samo će ići punom parom i jače. Ići ću ovako kako će da za sada i to sigurno. Ja ti želim puno sreće da i dalje oživljavaš srpski internet, da postoji još mnogo klinaca koji će na pravi, normalan i kvalitetan način raditi ono što si počeo ti i klinaca i starijih i da se i dalje smijemo tvojim šalama i forama i kritikom stvarnosti i sve ostalo što ti radiš. Hoćemo da ga nazovemo nekako? Ne znam. Ajde da vidimo kako se vidi na kameri. Sada ćemo da vidimo. Sladak. Malo je uplašen. Malo je napet, da. Malo ima sve ove emocije u svom izrazu lica. Hvala ti za našu televiziju. Možda napišeš i posvetu za televiziju Slovenski grad. Ja. I onda polako da se odjavljujemo uz tvoj izraz. Kako je imala baš skraćenica, vidio sam je tamo. TVSG. Da. Ode nam ti u drugi studij. Dragi moji, evo dok se zvogim potpisujem, ja ću da se odjavim polako, nadam se da ste uživali, da ste saznali neke, hvala, neke lepe stvari o zvogu, onome što je on iza svega onoga što su njegovi likovi i njegovi skečevi, da mi je otkrio nešto novo o sebi, a meni je bilo prijatno da pričam sa tobom. Također. Postali smo ozbiljna dva filozofa večeras, evo imamo i srce, da li će kolege da usnime, naše srculence kao kraj i kao odjava, još jednom hvala ti što si bio kod nas. Ovo je bila misle gdje počinje krug, vama hvala na pažnji.